11. decembra je v mestnem gledališču Ptuj nastopil kitarski guru Balkana Vlatko Stefanovski s svojim triom. Vlatko Stefanovski je javnosti postal znan kot član skupine Lebi Sol, ki je bila njegova četrta skupina, s katero je med letoma 1978 in 1991 posnel 13 albumov. Na Ptuju pa je nastopil že večkrat. Rad se vrača v naše mesto, saj je z njim povezan bolj, kot bi si lahko mislili. Ja imam jedan poseban odnos prema ovom najstarijem gradu u Sloveniji, prema Ptuju. Veoma često sam ovdje, imam drage prijatelje ovdje i naravno uvijek kad sam recimo u Mariboru ili blizu tu negdje i uvijek svratim čak da vidim i te prijatelje. Kao zašto mi je Ptuj posebno važan u životu, ali sad ću 11. decembra svirat ćemo u mesnom gledališću i tamo ću da fino objasnim o čemu se radi. Večer v mestnem gledališču Ptuj in ta koncert je bil dragocen že sam po sebi. A pravi pomen in vrednost tega večera je, kot nam je zaupal v zanimivi zgodbi, ki je prevedla do tega, da se je koncert odbil prav na nedeljski večer. Radi se o tome, da je bil i vaš otac v ovom pozorištu. Tako, i to odavno. Kad sem se ja rodio, on je ovdje režirao jedan komad od jednog našeg pisca Kole Čašule, koji je napisao jedan komad koji se zove Vejka na vetrot. I to je moj otac režirao kao prvi gost iz Makedonije koji je nekada režirao u Sloveniji. Šta će se svirati na ovom koncertu? Svirat ćemo svoje srce i svoju dušu. A koje stvari ćemo svirati, to je manje važno. Svirat ćemo onako, pošto i moj sin sa mnom. Znači, probat ćemo da spojimo prošlost, budućnost i sadašnjost u jednom trenu, u jednom koncertu. Znam da je teatar nedavno renoviran, da je izvanredno izgleda i iako je za mali broj ljudi, nažalost, mogao bi biti veći, ako mene pitate, ali opet, bit će tu puno emocija i puno dobre svirke. Imam mladu ritam sekciju koja je neverovatna, možda jedna od boljih ritam sekcija u regionu. Tako da ćemo svi zajedno uživati u dobrom koncertu.